Deca u saobraćaju učestvuju kao putnici, pešaci i vozači bicikala. Najopreznija su u zoni škola, jer su tada sama. Imam da pređem dve ulice i onda dolazim do škole. Kad prelaziš ulicu, šta radiš? Gledam levo pa desno pa opet levo. I ko te to sve nauči? Naučili su me roditelji. Ja sam bila napažljivka i onda sam to sve naučila. I naučila sam kad smo bili na prestavi. Zone škola saobraćajna policija dodatno kontroliše. Tokom prošle godine u Srbiji je otkriveno više od 1,3 miliona prekršaja, 15% više u odnosu na 2021. Broj onih koji su prekoračili brzinu povećan je za 40%. 28% je bilo više alkoholisanih vozača, a čak 73% više pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Nažalost, i pored svih mera i stalne kontrole u saobraćaju, dogodilo se 33.225 saobraćajnih nezgoda u kojima je stradalo 554 lica, dok je 3.265 lica teže, a 15.674 lakše povređeno. Nastavit ćemo sa konstantnim i stalnim kontrolama, ali za smanjenje broja stradalih u saobraćaju neophodna je prvenstveno svest svakog vozača da odgovornim ponašanjem u saobraćaju štitimo i sebe i druge. U osnovnoj školi Ratko Vukićević kažu da je ove školske godine uveden novi predmet deca u saobraćaju, a za koji su se opredelili učenici uglavnom petog razreda. Predškolci i učenici prvog i drugog razreda su prošli obuku o bezbednosti u saobraćaju zahvaljujući novoj školskoj opremi. Mi smo ušli u projekat i dobili pametnu tablu i dobili uz nju naravno i program koji je posebno instaliran za bezbednost u saobraćaju. Doduše, mi nemamo loša iskustva, nismo imali krizne situacije što se saobraćaja tiče, vozači znaju da je škola tu, da je cirkulacija dece velika, pogotovo u vreme odmore. U osnovnoj školi Njegoš je pre 5 godina rekonstruisan saobraćajni poligon koji je dostupan i učenicima svih drugih škola u Nišu. Mi smo svakodnevno na tom poligonu, imamo saobraćajnu sekciju koja se redovno radi kad vremenski uslovi to dozvole. Takođe to ustupamo našim kolegama zato što smo i ove godine domaćini opštinskog i okružnog takmičenja Šta znaš o saobraćaju, gde se koristi i poligon sa preprekama na sportskom terenu i saobraćajni poligon koji ovde imamo. Od početka ove školske godine u zonama škole u Srbiji desilo se 39 saobraćajnih nezgoda. Dva deteta su zadobila teške telesne povrede, a 14 je lakše povređeno, saopštavaju iz Uprave saobraćajne policije.